to mi je želja bila godinom, ali eto, uvek su neke malo više cifre, sad sam se tu uklopio, odgovaralo mi je to i tako, eto, da bude na zdravlje i spasenje svima i meni i moj porodici i svima vama. Kako se to zvanično, sa, mislim, šta ste, jeste kum ili kako se to već zove? Pa da, Bogojavljanski kum, kao što ovaj bio sa kum je predao krst, ja ću to Bože zdravlje naredne godine da predam narednom kumu i tako. Suma veša 110. 110. Hvala. Šta ja znači to za vas? Imate želju? Pa nisam želju, molimo se Bogu, ne zamišljamo želje. To su već za decu stvari, te želje. Mi se molimo Bogu da nam da zdravlje i sve što nam je potrebno. Samo da svima nama bude na pomoći. Ne samo ove godine kad kupimo krst, nego... A kažete mi, da li je to uobičajeno da svešteno lice takođe učestvuje u ovom nadmetanju? Ne bi učestvovali, pa svi smo u Bogu isti. Može bilo ko, svima je to dozvoljeno da licitiraju. Hvala.